Ljubitelji pozorišne umetnosti u Beloj crkvi imali su priliku da 28. i 29. oktobra odgledaju pozorišnu predstavu Špijunski Balkan, nastalu po kultnom tekstu Dušana Kovačevića Balkanski špijun. Pozorišna predstava je nastala kao plod saradnje pozorišta Naj teatar i Belocrkvanskog amaterskog pozorišta, dok režiju potpisuje Vladan Jakovljević. Na predstavi se dugo radilo od početka ove godine, što zbog samog teksta, što zbog težine dramskih uloga u samoj predstavi, a i zbog toga što su pojedini glumci morali biti zamenjeni. Glavna uloga Ilije Čvorovića poverena je Danijelu Petroviću, njegovu ženu Danicu glumila je Marina Gava, ćerku Sonju Olivera Ćosić, a Ilijin brat Đura bio je Ferenc Filip. Podstanara Petra Jakovljevića glumio je Danijel Danko Gavrilović, dok je ovu ulogu u nedelju preuzeo Nikola Ristić. Tehničku podršku na realizaciji predstave pružile su Aleksandra Vuk, Dragana Mitrović i Ines Perišić. Dođemo i po ovde, Danica spremi ručak, pozovemo tog strica, ljudinu. Đura, eto, pomiri se sa Đurom, on će ti oprostiti što te tukao. Zaigramo, pa zapevamo ako treba. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako ne, nikom ništa. Sve što sam radio, radio sam jer mi je bila dužnost. Ovo ne može da se plati nikakvim novcem ili da se nagradi odlikovanjima. Najveća nagrada bit će mi misao što sam jednog čoveka izveo na pravi put. Đura Čvorović, kako ste se snašli u ovoj ulozi? Pa dobro, nije bilo baš jednostavno, ali mislim da se snaš. Publika je zadovoljna, tako da sam i ja zadovoljen. Dugo ste pripremali? Da, baš dugo, skoro godinu dana, ako se ne varam baš. Ali na kraju je sve dobro ispalo, tako da je. Ovoga puta dobili ste pojačanje, tu su nam ovi naši mladi glumci. Da, super su bili svi, baš ono, sledili su instrukcije, naš malo iskusnih. Tako da su baš bili super. Danko, da li ti je ovo prva pozorišna uloga? Jeste prva pozorišna, imali smo to i u školi, ali evo, prvi put u pozorištu, čini mi se da je ovo jedan divan početak. Tako da, eto. Kako si zadovoljan reakcijama publike? Prezadovoljan, nisam se nadao da će ovoliko ljudi doći, ali eto, ispostavilo se da smo napunili salu sa našim interesovanjem, tako da. Dobro, Danko, a reci nam, zbog čega si se odlučio, eto, da ti gluma bude hobi? Pa, eto, jednostavno, volim to i kada vidim i filmove i učestvovao sam, takođe bio sam na nekim predstavama i jednostavno svidelo mi se i od tada sam rešio da hoću da se bavim glumom za sad kao hobi, ali vidjet ćemo šta će biti kasnije. Da, mi znamo jednu tajnu, da ti pišeš. Pa, da. Pa pišem uglavnom što se tiče ovih scenarija i spremam i školske predstave, tako da eto, i jedan film koji će uskoro biti prezentovan u novembru, tako da, eto, vidit ćemo se sledeći put tamo. Pa, bilo je malo teže ući u ulogu, ali s obzirom da je ona tu koja smiruje sve, nije baš ono, to je bilo mnogo, mnogo teško, ali snašla sam se. A kakvi su ti bili roditelji, Danica i Ilija? Ne bih to komentarisala. Bez komentara, super su, odlični su. Olivera, mi smo tebe videli u tehničkoj školi, znamo da si u dramskoj sekciji, da ti je gluma velika ljubav. Da, jeste. Da, nije mi je prva predstava, volim da glumim ovde i da sarađujem sa svima i jednostavno osjećam se ovde slobodno, nekako, kao kod svoje kuće. Marina ima zaista dosta iskustva u pozorištu, a ovo je ipak bila zahtevna uloga. Pa jeste, boga mi, i zahtevna što se tiče teksta, pa u stvari samo što se tiče teksta, glumiti poludelu ženu, to mi baš i nije bilo teško, ali što se tiče ovako tehničkih stvari, jeste. Marina, mi znamo da ste vi zaista vrlo i duhoviti. Uspeli ste to da prenesete i na ovu predstavu?
Pa ja se nadam da jesam. Iskreno, meni je najveće zadovoljstvo što su u ovoj predstavi učestvovali učenici kojima ja predajem i nadam se da je to neki deo mog posla, u stvari prosvetarskog poziva, da učenike učimo i svojim primerom. Ja se nadam da je to u stvari najveći uspeh i da ću imati naslednike. Da ja odem u penziju već jednom lepo, a oni neka nastave. Ali vrlo je lepo i pozitivno kada vidimo profesorku zajedno sa svojim učenicima na bini. Pa da, pa što da ne, ja mislim da je ovo u stvari najbolji njihov čas do sad. Tekst da se nauči nije bilo toliko teško, koliko mi je bilo teško da sa svojih 20 godina uđem u ulogu čoveka koji je toliko toga preživio u životu. Te rat, pa zatvaranje, pa onda još sad i ovaj podstanar na glavu što mu se popeo. Tako da mi je u stvari bilo najteže da odglumim da sam neko stari, da sam svašta prošao u životu, da sam iskusan. A tekst ko tekst, nauči se. Kako si zadovoljan reakcijama publike? Prezadovoljan, čak i nisam očekivao ovoliko dobru reakciju publike, tako da mi je sad srce na mestu. Ovo mi je prva, da tako kažem, predstava u Belocrkvanskom pozorištu, odnosno na teatru i na ovoj belocrkvanskoj sceni. Ja sam se, išao sam u Vršacu školu, pa sam se tamo bio aktivan na polju glume, što po domovima, što po sekcijama. Neću da se hvalim, ali imam dve nagrade za najbolje glumce Vojvodine. Tako da. Evo, mi ti čestitamo, da, zaista lepo. Međutim, obično kažu da je najteže stati pred domaću publiku. Da li sam u pravu? Pa jeste, jeste. Pogotovo što moj otac se bavio glumom kao mlad i voli da kritikuje. Preterano voli da kritikuje, tako da mi je najteže bilo, odnosno najteže će mi biti sad kad dođem kući. Znate, kad odem kući, onda kreću u stvari sve kritike i onda shvatim u stvari šta je bilo dobro, šta nije. Ali za sada uživam. Zadovoljan sam više nego što sam mogao da očekujem. Naime, pošto se radi o tako jednom kultnom delu Duška Kovačevića, verovao sam da će svi gledaoci da očekuju da u našem Danielu vide Batu Stojkovića, da vide Miru Banjac u Marini i tako dalje. Međutim, oni su svoje uloge doneli na jedan svoj način, na jedan specifičan način i vrlo iskusno, vrlo požrtvovano najpre i zaista sam prezadovoljan. Dobro, reakcija publike je zaista bila jako dobra, očekivana dobra. Mi smo malo razgovarali sa publikom, naravno, pohvalili su predstavu i većina njih nam je rekla da treba češće ovakvih dešavanja. Jeste, slažem se sa tim da treba češće, pogotovo što se ja time bavim i to mi je, da kažemo, prvo i osnovno zanimanje. I sad ova posvećenost večerašnja je negde mi je ulila optimizam. Znači, ipak ima ljudi koji još žele da dolaze u pozorište i čini mi se da ih i više nego u prethodnim predstavama. To nama na neki način daje podstrek, jer publika je ona zbog koje mi u stvari radimo ovo čime se bavimo. Moram da pohvalim ekipu, zaista su bili na visini zadatka, od ovih mlađih srednjoškolaca pa sve do ovih iskusnijih kao što su Daniel i Marina. I takođe moram da se zahvalim tehničkoj podršci, tu je naša drugarica Aleksandra Vuk koja je pomagala oko praćenja teksta i tako dalje, oko šminke, oko scene i tako dalje. Nije samo ona pomagala, tu je bila i Ines Perišić, tu je bila i Dragana Mitrović i Nikola Ristić, oni sada nisu tu, ali oni su pomagali dosta u realizaciji ove predstave. I evo na kraju probili smo led, napravili smo ovu premijeru, sad sve dalje ide uobičajenim protokolom. Publika je bila prepuna pozitivnih utisaka, pohvalila je naročito mlade glumce, a mnogi naši sugrađani izrazili su želju da pozorišnih predstava bude što više u našem gradu. Kako vam se dopala predstava? Pa lepo je bilo, lepo. Interesantno je uvek gledati Kovačevića, nema tu šta. A i glumci su bili poprilično onako blizu profesionalnih. Kako vam se dopala predstava? Super, odlično, baš smo se oduševili. Trebalo bi češće, ovako nešto. Super je, super. Pa, predstava je fina, lepa, prepoznatljiva, već dugi niz godina. Unazad smo je gledali ranije, tako da je ovoj stare generaciji
vrlo bliska i prepoznatljiva, a ovoj mlađe isto. Tako da je bilo lepo.